Je srečen in blagosloven dan, kada slavimo pobedu života nad smrću, pobedu svetlosti nad tamom. Iz Hristovog životvornog groba zasijala je svetlost večnog života. Zbog toga je Hristos došao u svet, postao jedan od nas. Kako kaže sveti apostol Pavle, primivši obličje sluge, to jest postao je jedan od nas, jedan od svojih stvorenja, uzevši na sebe potpunu ljudsku prirodu. A to se dogodilo iz prevelike ljubavi Božije, blagovoljenje Boga Oca sa blagovoljenjem Sina, a dejstvo Svetoga Duha. Sin Božji dolazi u svet da čoveka i čitavu svoju tvorevinu spase iz vrtloga, lažnoga života i smrti u kome se čovek našao nakon sagrešenja u raju. Jer čovek je biće stvoreno, a zato što je stvoreno i smrtno biće. Jedino je Bog večan, nestvoren i besmrtan. I samo zajednica sa besmrtnim Bogom i večnim Bogom nama daje mogućnost večnog života. A svako odvajanje od Boga znači greh i smrt. I sa grehom u raju naši praoci Adam i Eva uneli su u čovečiji život greh, truležnost, propadljivost i smrt. Ali pošto kao stvoreni ljudi nisu mogli sami da izađu iz toga, kako rekoh, vrtloga, lažnog života i smrti, već je bilo potrebno da dođe nestvoreni večni Bog, da ostvari ono što prvi Adam nije ostvario. Dolazi Hristos, koji je novi Adam, da ostvari ono što prvi Adam nije ostvario, da ostvari tu zajednicu, neraskidivu zajednicu ljubavi Boga i čoveka, ali uvek poštujući čovekovu slobodu, slobodu izbora, jer je čovek biće koje je stvoreno po liku i podobiju Božijem, a zato što je stvoren po liku i podobiju Božijem, čovek je slobodno biće. I Bog od nas traži naš pristanak. Bog ne spasava nas na silu, mehanički, automatski, jer čovek nije mašina. Čovek je slobodno Božije biće, Božije stvorenje. I Bog nam je dao da slobodu izbora. Zato nas Gospod poziva i kaže: primite i jedite telo moje i pijite krv moju, koja se izliva za mnoge na otpuštenje grehova. Zašto kaže za mnoge? Zato što neće svi se odazvati na Hristov poziv. A šta znači telo i krv, zajednica tela i krvi Hristove? Znači da postajemo jedno sa Hristom. Zato se pričešćujemo. Zato služimo svetu liturgiju. I Hristos nas poziva na tu carsku trpezu, ukazujući nam da hleb i vino na svetu liturgiji Duhom Svetim pretvara se u njegovo telo i krv. Zato kada se pričešćujemo, prilazimo sa strahopoštovanjem, sa strahom Božim, bez straha da ćemo se zaraziti od kašičice sa kojom se pričešćujemo. Takav strah među vernima ne treba da postoji, jer uzimamo u sebe samo telo i krv Božiju. Jer video sam da je danas na liturgiji nekoliko ljudi je prišlo sa strahom da se pričesti iz iste kašičice sa kojom smo se svi pričestili.
To znači da je to malodušje, malovernost, nedostatak vere. Ne osuđujem, nego samo kažem da ne treba da postoji maloverje i strah, jer se mi pričešćujemo sa samim Gospodom, njegovim telom i krvlju. Mi se isto sveštenici i arhijereji iz jedne čaše pričešćujemo i svi se mi iz jedne čaše pričešćujemo, ali ne treba da postoji bojazan da ćemo se od te čaše i te kašičice zaraziti. Ne treba da postoji takav strah među nama, verujućim ljudima. Naravno, postoji ljudska slabost. Videli smo i slabost svetih apostola, koji u prvom momentu nisu mogli da poveruju da je Hristos zaista vaskrsao. A Hristos ih na mnogo mesta u Evanđelju osuđuje, to jest proziva zbog njihove malovernosti, ne osuđuje ih, nego ih opominje zbog njihove malovernosti. I vidimo i u ovom momentu, kada Hristos ustaje iz mrtvih, vidimo opet malovernost apostola, sumnju. Među njima ne samo sveti apostol Toma, nego i drugi apostoli, kada su se žene mironosce vratili sa groba, u prvi mah nisu poverovali da Hristos zaista vaskrsao, nego Petar i Jovan trče na grob da vide, da se uvere da li je to istina što žene mironosce govore. Pa kada su se uverili, onda su došli da jave ostalim apostolima da je to zaista istina. I Hristos se javlja dvojici apostola Luki i Kleopi na putu za Emaus i sa njima jede telo i krv svoju, to jest jede, deli, lomi hleb sa njima, hleb evharistijski. I tek tada u svetoj evharistiji oni prepoznaju da je on njihov Gospod, vaskrsni Gospod. Evo šta znači sveta evharistija. Zajednica sa Bogom, jedinim, večnim, besmrtnim Bogom, Sinom Božim koji je došao za nas u svet, iz ljubavi dobrovoljno otišao na krst da strada za nas, prolio je svoju krv na krstu za nas, a mi treba sa strahom i sumnjom i nevericom da prilazimo čaši. Ne treba to da postoji među nama. Nema toga među hrišćanima. Jer verujemo da on za nas umro, za nas je vaskrsao,